utakmica Srbija-Vels proglašena je utakmicom visokog rizika. Posle razgovora sa navijačima Velsa shvatamo da to verovatno nije zbog njih. Uopšte nemam strah od vaših navijača. Ovde smo od četvrtka i družili smo se sa srpskim navijačima. Vodili su nas po celom gradu, splavovima. Pre toga smo bili na planine na ručku. Bilo nam je fantastično. Partizanovi navijači su nam pružili gostoprimstvo koje nigde nismo doživeli. Tretirali su nas kao kraljeve, vodili su nas svuda i nisu dozvolili ništa da platimo. Morali smo da bežimo iz kafane ako platimo nešto da ne bi videli. Navijači Velsa kolektivno su dali krv za srpskog navijača koji je pre nekoliko dana ranjen u okršaju Delija i Grobara. Gde god su se pojavili, ostavili su dobar utisak. Izuzetno pozitivan utisak, zabavljaju se, potpuno su prijatni, dobronamerno se osjećaju, vidi se, tako se ponašaju i tako izgledaju, to bi bilo to. Možete možda da ih uporedite sa našim navijačima? Pa ne mogu da ih uporedim sa našim navijačima. I ne mogu da se uporede sa onima koji prave nerede na utakmicama. Takvi karte ne kupuju na blagajni, već ih uglavnom dobijaju, a uz kartu dobijaju i zadatak. Takve nismo sreli danas kod stadiona. Zemlja junaka, pevaj Srbijo, zemlja bitaka. Mi ne gledamo ovde na politiku, mi smo došli da navijamo za Srbiju. Iz Prnjavora smo došli, iz Republike Srpske, i da navijamo za Srbiju i očekujemo pobjedu i dobro navijanje. Svi su čuli da neke navijačke grupe najavljuju prekid utakmice jer nisu zadovoljni završnicom prvenstva i stanjem u Fudbalskom savezu Srbije. Dezinformacije samo, evo, mi smo došli iz Republike Srpske, prešli smo 500 km i da sad prekinu utakmicu, ne daj Bože, nema od toga ništa. Pa ja sam došao iz Bratislave. Evo, sad sam stigao da gledam, uopšte me ne interesuje za prekid, ja sam došao da gledam fudbal. Pa mi smo bili pre podne u gradu, videli smo velške navijače, bilo bi glupo da pravimo gluposti, tako da mislim da neće biti ništa toga. To je samo politika, ništa više. Razumem njihovu frustraciju, ali treba da uživaju u takmičenjima za ligu i kup. Znam i da navijači Partizana i Zvezde ne podržavaju stvarno nacionalni tim. Bilo bi bolje da nije tako, jer to nije dobro za srpski fudbal. To je glupo, veoma glupo. Neke stvari ne treba mešati u fudbal. Ipak, iako je dobro raspoloženje očigledno prisutno i u jednom i u drugom taboru, proglašenje ove utakmice visoko rizičnom pokazuje da strepimo od dela svojih navijača.